Nesmotrenost. U emisiji Ognjena Amidžića gostuje glumac Stefan Buzurović, koji je zajedno sa svojom ženom Danijelom Buzurović pre nekoliko dana imao saobraćajnu nesreću u kojoj je učestvovao i brat Lune Đogani, Adam Đogani. Ognjen je pitao Stefana koji je kriv za saobraćajnu nesreću, on mu je odgovorio u svom stilu. Nesmotrenost. Eto, mi smo roditelji dvoje dece, ja tako ponekad ženu volim da izvedem na sudar kada mi se pruži prilika, rekao je Buzurović. Materijalna šteta koja je nastala na oba automobila je velika, policija izašla na lice mesta, Buzurović i Đogani uzela krv za analizu na alkotest.